stručni saradnici Centra za zaštitu i edukaciju korisnika finansijskih usluga Narodne banke Srbije održali su predavanje na aktuelne teme. U pitanju je bila edukacija korisnika finansijskih usluga sa ciljem da se upoznaju šta su osnovni uslovi kao i njihova prava kod sklapanja ugovora sa bankama. Predočeni su im prava kao i mogućnost ukoliko su oštećeni kako da ih zaštite, a po završetku čuli smo šta su novo na ovoj tribini i naučili. Saznali smo i čuli smo dosta stvari kako možemo i kome da se obratimo ako nam je kredit zapao u neku nepriliku, a mi mislimo da smo u pravu, da smo naše obaveze sve ostvarili, međutim banke i dalje imaju neki svoj sistem obračuna i obezbeđenja svojih kredita. Cena ta je jako velika, hipoteke su skupe, mnogo treba uložiti na taj njihov dinar. Problematika finansijskih usluga kroz kredite u poljoprivredi bila je posebna tema koja je prezentovana prisutnim na tribini u Šidu. Poljoprivredni proizvođači imaju svoja iskustva u dosadašnjem poslovanju sa bankama, ali se uglavnom žale na nepovoljne kamate i rokove vraćanja. Banke za sad su skupe, nisu baš ono jeftine kako treba da bude, ali nisu ni skupe kao što su nekad bile, međutim s obzirom na ovaj cenu proizvoda mislim da je to dosta puno. Kreće se negde, znači evo sad za projektnu setvu krediti koliko čujem 6,25 na godišnji nivou, nije to nešto ni puno, a nije baš nešto to ni malo. E sad ako cena poljoprivrednih proizvoda bude dostigla neki normalan nivo, u šta sumnjam, onda je to opravdano. E ako ne bude bilo, onda bit će problema. Predavači tema bili su stručni saradnici Centra za edukaciju Narodne banke Srbije, Nadežda Tot i Rada Marojević-Karišik, a tribina je održana u sali Šidske biblioteke.